Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu dajem vam ideju da napravite jedan toliko jednostavan, a tako sočan i ukusan kolač koji možete spremiti apsolutno svaki dan jer su sastojci izuzetno jednostavni. Ja sam ih imala trenutno kod kuće i napravila sam jednu stvarno super kombinaciju. Pa predlažem i vama da isprobate. Treba će vam 4 cijela jaja. Počnite da ih mešate sa mikserom, a zatim da dodajete postepeno 4 supene kašike kristal šećera i mešajte tako dok se šećer ne otopi. A kada ste to uradili, kroz nekih 2-3 minuta, unutra dodajte tačno 5 punih supenih kašika brašna. Znači u pitanju su velike supene kašike. Možete dodati malo arome vanile ili vanil šećer kada ste dodavali šećer. Biće vam potrebno i oko pola kesice praška za pecivo. I sada ćemo sve ove sastojke da sjedinimo. Jako volim ovu smesu i verujte mi da je proverena kada pravite ovako neke kore koje će vam biti podloga, koje treba da budu sočne, mekane, a opet da drže taj kolač. Otprilike ovako smesa izgleda i kao što vidite ona je dosta ovako tečnija i treba takva da bude. Sada spremamo tepsiju koja je dimenzije 22 puta 34 cm. Prvo ću da je premažem sa otopljenim margarinom, sasvim malo tek ovako sa svih strana, a potom i sa vrlo malo brašna. Možete naravno umjesto margarina i ulje, a možete staviti i papir za pečenje kako više volite. Izlijte ovu smesu, ja sam rernu uključila da se dobro zagreje na 180 stepeni i sada ću odneti da se kora ispeče, ona će biti jako brzo gotova. Dok se kora peče, ovdje imam 4 jabuke, neke srednje veličine i potrebno je sad ovako prvo da ih očistite. Jako interesantan kolač od toliko jednostavnih sastojaka. I sada ćemo jabuke da iseckamo ovako na što sitnije kockice, otprilike ovako nekako, barem ja tako volim i vidjet ćete šta ćemo spremiti. Mislim da će vam se veoma dopasti. Pripremite jednu manju šerpicu, otprilike oko 2 litre šerpicu i sada ovako kada smo iseckali sve jabuke, prelijte sa vodom tek toliko da voda pokrije jabuke, pa unutra dodajte 2 supene kašike kristal šećera, 1 kesicu vanil šećera i dodajte pola soka od limuna. Ovo možete i ne morate, ali stvarno će biti jako lepa aroma ako imate da dodate. Sve zajedno promešajte pa odnesite da se jabuke skuvaju. Ovo je zapravo kao kompot. Vi ukoliko imate kompot od nekog voća možete upotrebiti, a možete spremiti na ovaj način veoma lako. Nakon tačno 12 minuta ja sam pogledala na sat, naša kora je pečena i pogledajte vi koliko je ona mekana. Izuzetno, a toliko jednostavna i stvarno proveren recept. Ja ću je da ispockam ovako malo sa viljuškom. A sada ćemo pripremiti još i 3 supene kašike kristal šećera. Imala sam kod kuće 2 pudinga, jedan je od slatke pavlake, a jedan je od čokolade sa aromom naranđe. Ovo su inače jako povoljni pudinzi i već sam ih nekoliko puta koristila i stvarno sam zadovoljna. Spremila sam 500 ml mlijeka i od te smese dodat ću vrlo malo mlijeka kako bih mogla da izmešam puding, a ostatak mlijeka dodat ću u jednu jako malu šerpicu, pa ću odneti da mlijeko proključa. A ove sve sastojke ćemo zajedno promešati, odnosno rastopit ćemo puding i baš mi je drago što nisu oba dva bila od čokolade da nekako prebije tu jačinu. Kada jabuke počnu da ključaju, one su otprilike gotove, to je nakon nekih 10 minuta. Vidite otprilike kako treba da izgledaju, da budu jako mekane,
vodu možete da procedite i da ostavite da se jabuke prohlade. Kada mleko počne da ključa, smanjite temperaturu na srednju, čak i ispod srednje i ovako dodajte ovu smes od pudinga neprekidno mešajući kako vam se ne bi stvorile grudvice. Kada smesa postane gusta, puding je gotov, unutra dodajte 80 grama otopljenog margarina ili maslaca, šta više volite, pa sve zajedno promešajte. Sada ćemo polovinu smese od pudinga da ovako premažemo preko kore i stvarno je ovo interesantan kolač. Pa ja mogu slobodno da kažem da je ovo izmišljeni kolač zato što je jednostavno nastao tako što sam ove sastojke imala kod kuće. Jabuke ćemo sada da poređemo preko i jako su mirisne zato što su poprimile tu aromu limuna, a opet su i dovoljno slatke. Tako da stvarno jedna jako lepa kombinacija. Ukoliko imate već gotov kompot, možete i njega iskoristiti, ukoliko ne, možete napraviti ovo. I sada za kraj, u drugu polovinu pudinga dodajte keks. Ja ovdje imam petit keks 100 grama, odnosno 12 petit keksa, ali ja bih vam savjetovala da dodate, na primjer, prvo 10 pa da promešate. Ne treba previše čvrsta ta smesa da bude. Sada ćemo zajedno promešati. Ja sam ovdje imala petit keks iz Lidla koji je bio sa maslacem pa je izuzetno mekan. I meni je bilo dosta 12, odnosno tih 100 grama. A vi sad, kažem, pratite možda da dodate 1-2 keksa manje ukoliko imate neki drugi. Smesa bi otprilike ovako trebala da bude ne previše čvrsta, zato što će se ona stegnuti kada je budete odneli na hlađenje. I sada ovako sve zajedno razmažite preko jabuka. Dok sam razmazivala, razmišljala sam da li da sada premažem sa slatkom pavlakom, međutim mislim da bi ona pokvarila ukus, jer će ovo svakako da bude jako lep kolač i lepo će da se seče. Tako da sam ja posula samo sa vrlo malo mlevenih oraha i odnela da se ovaj kolač prohladi u frižider. Nakon nepunih sat vremena ja sam kolač izvadila kako bih mogla da završim ovaj video i vidjet ćete da već može jako lepo da se seče i da se izvade lepe kocke, ali naravno možete ga hladiti i malo duže. Kolač je, ja mogu slobodno da kažem, jednostavno savršen, apsolutno savršenog ukusa. Nije previše sladak, ukoliko volite više šećera, slobodno dodajte. Meni je ovo baš tačno onako kako treba. Puna aroma ukusa, toliko sočan. Kora je toliko penasta i mekana, ma apsolutno jedna fantazija koju vam od srca predlažem da isprobate. Nadam se da će vam se dopasti. Hvala vam mnogo na gledanju, javite mi utiske i ljubim vas sve puno.